Da li sa malim časnim izuzecima, moje mišljenje o građevinskoj inspekciji je verovatno 5 puta gore nego dotično građanje. Ja sam čak u ovoj televiziji upotrebio vrlo teške i ružne izraze, očekujući da me neko od njih tuži za to i nije hteo niko da me tuži. Ali sa mnogim stvarima u gradu nisam zadovoljan neefikasnošću, obstrukcijom, neznanjem. Ali građevinska inspekcija je katastrofa. I nije samo kod nas. Pitao sam ja kolega kako rešavaju u drugim gradima. Isto. To je takva delatnost gde su neki đavolji poslovi ušli i postali manir. Tako svesno izbegavanje da se završi ono što je po zakonu, sve da je to. Pa promenite jednog, pa postavite drugog, pa trećeg. Ja sam rekao recimo zameniku načelnika te uprave. Dakle, podnesi ostavku i gotovo se. I to sam mu vrlo ozbiljno rekao. I više nemam komunikaciju uopšte sa njim. Kad se on javi, kažem, ti za mene ne postojiš više. Mislite da se ona sekirao, što... I napisao sam, pismeno sam poslao prema veću gradonačelniku da ga smenim. Kako vi to objašnjavate? Vi ste najbliži saradnik gradonačelnika Niša. Korupcijom. Kad im pitam građevinsku inspekciju, ja to otvoreno kažem. I nemam strah. I neka me tuži svako od njih. Ne može drugačije meni da objasni jedan inspektor, moja generacija bio kod mene, da vam ne pominjem ime, kaže, čoveče, pa jesi ti znamo 20-30 godina? Pa ti si bio i načelnik nekad i sve. Da li je moguće da se pored tebe živog napravi 30 poslovnih objekata sa nekoliko desetina hiljada kvadrata poslovnog prostora i da nikom ne prekineš radove? Vi ste upravo rekli javno u programu da smatrate da je građevinska inspekcija, naravno ne svi koji rade tamo, da su korumpirani. Da. I nemam strah od toga i sad i to ponavljam i sad. I nemam, jer čime drugačije da objasnite ovo o čemu pričamo sad? Slavković je inače poznat po kritici javnog sektora, ali i po izjavama da mu nije problem da napusti funkciju zamenika gradonačelnika ukoliko nekom smeta to što priča. Međutim, još nije podneo ostavku koju je najavio pre više meseci. Tada je takođe u našem živom programu izjavio da će dati ostavku ukoliko ne uspe da smeni načelnicu Uprave za socijalnu zaštitu zbog navodnih propusta oko narodne kuhinje. Do njene smene nije došlo, a Slavković je i dalje na funkciji.